Zdravo, dobrodošli ponovo na moj kanal. Danas radimo jedan tematski video na temu kako ja to iscrtavam svoje obrve. Ovako izgledaju moje obrve bez ikakvog proizvoda na njima. Što se tiče merenja obrva, to jest dimenzija kako ja volim da ih crtam, to su sledeći pravci koji vam pokazujem. Početak, sredina, to jest najviša tačka luka, i kraj. Vidite da očigledno imam dosta rupa u obrvama, ja volim da su one malo deblje i dosta popunjenije. U poslednjih par meseci najviše koristim NYXu Brow Precision olovku. Ona izgleda ovako, pljosnuta je što meni dosta olakšava posao i sa druge strane ima češljić koji takođe redovno koristim. Da počnemo. Prva stvar koju radim je definicija donje strane obrve. To radim blagim potezima jer ne želim pun intenzitet ove olovke. Inače koristim nijansu 0,5. Kada sam završila sa donjom postavkom obrve, sada postavljam gde će biti gornja ivica i kada blago postavim, maltene mapiram gde ću iscrtati obrvu, onda popunjavam istom tom olovkom blagim potezima svuda pomalo kako bih dobila efekat punije obrve, ali ne preterano iscrtane. Opet, strašno je bitno da su potezi jako blagi i da redovno pročešljavate između poteza obrvu kako ne biste završili sa previše proizvoda. Najviše boje zapravo stavljam tamo gde imam najmanje dlačica. Što se tiče prednjeg dela obrve, volim da iscrtavam dlačice koje su imitacija u stvari prirodnijih obrva. Volim da postavim blage linijice koje idu uspravno kako bih imitirala prirodan rast obrva kojih nažalost tu nemam. I ovaj postupak traje dok ne popunim dovoljno. Poenta je da crtate dlačice u malim razmacima i da konstantno pročešljavate češljićem na gore obrve. To je samo taj prednji deo obrve da bi se višak boje skinuo, da bi se boja ublažila i da bi vama ostao isti pravac crtanja, dakle na gore. Ne radim ovo uvek, ali danas hoću da vam pokažem i ovaj korak. U pitanju je čišćenje obrva korektorom. Koristim Revolutionov korektor u nijansi C2 i pljosnatu sintetičku četkicu. Za ovo može da vam posluži bilo koja precizna pljosnata četkica, može biti za usne ili korektor. Ova konkretno je Anastasia Beverly Hills za usne. I ono što radim je da zatežem kapak koliko mogu i brišem višak boje ispod obrve, čime dobijamo u stvari precizniju i oštriju liniju obrve. Ovo nije po svačijem ukusu i naravno ne pričam vam da vi ovako treba da iscrtavate obrve, prosto vam pokazujem koja je to moja trenutna rutina, pošto mi je dosta vas tražilo, pa sam eto rešila da vam snimim video. Sa onim što mi je ostalo na četkici brišem višak boje sa gornje strane i pročešljavam dlačice u pravcu u kom želim da one ostanu. Ponekad stavljam i providnu maskaru za obrve preko dlačica kako bi ih još više istakla i kako bi ih zadržala na mestu, ali danas to nisam uradila. I htela sam da vam pokažem zašto sam u stvari odabrala boju 0,5. Ona se trenutno slaže sa delom kose koji mi inače pada do obrva, tako da je to trenutno moja idealna nijansa. Nadam se da vam se video dopao, uskoro vam sledi još jedan. Za sve informacije o školi šminkanja i uslugama šminkanja slobodno me kontaktirajte na Instagramu ili Facebooku. Do sledećeg viđenja, pozdravljam vas, srećno šminkanje!